I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu želimo da rešimo neodređeni integral od x na kvadrat kroz 1 plus x na kvadrat dx. Ovo integral može da se reši na više načina, ali mi ćemo primeniti jednu tehniku koja se dosta često koristi u višoj matematici, a to je da se vrednost nekog izraza neće promeniti ako mi nešto dodamo i nakon toga što smo mu dodali, to isto mu i oduzmemo. Recimo, kad vi imate neki izraz, na primjer, imate, ajde, recimo samo broj 5, njegova vrednost tog izraza gde učestvuje samo petica se neće promeniti ako mu dodamo jedinicu, pa odmah oduzmemo jedinicu od njega. To isto ćemo da uradimo i ovde. Zašto? Zato što gore u brojocu imamo x na kvadrat, a dole imamo 1 plus x na kvadrat. Znači, da bi ova dva ličila, da bi ovaj gornji bare malo nešto ličio na ovaj dole, da bi bio, da kažemo, identičan, dodat ćemo mu jedinicu, ali s obzirom da smo mu dodali jedinicu, moramo tu jedinicu i da oduzmemo, da ne bi došlo do promene našeg rezultata. Dakle, ovde imamo gore u brojocu x na kvadrat, dodamo jedinicu, oduzmemo jedinicu, a dole imamo 1 plus x na kvadrat, dx prepišemo. To je sada dalje jednako integral od. Ovo sada možemo malo lakše da napišemo, recimo, dole je 1 plus x na kvadrat, pa umjesto što je ovde x na kvadrat plus 1, mogu i ta dva da opremnem pa da ih pišem kao 1 plus x na kvadrat. I ostaće nam ovde minus 1 pa dx. Sada je cilj da uzmemo i da ovaj razlomak podelimo na dva razlomka. Prvi razlomak će obuhvatati ovo, a drugi razlomak će obuhvatati 1 kroz 1 plus x na kvadrat. Dakle, prvi razlomak možemo posebno i da ga stavimo integral 1 plus x na kvadrat kroz 1 plus x na kvadrat dx minus drugi integral je 1 kroz 1 plus x na kvadrat dx. To je sada dalje jednako. Ovde možemo da skratimo 1 plus x na kvadrat, 1 plus x na kvadrat sa 1 plus x na kvadrat ostaje 1, znači dobit ćemo da je to integral od 1 dx ili samo integral od dx minus. Ovo možemo da prepišemo, znači 1 plus 1 kroz x na kvadrat dx. E sad mi znamo da je nama integral od 1 dx ili samo integral od dx zapravo x po formuli. Možemo te formule da ispišemo, znači imamo, ako imamo integral od 1 dx ili integral od samog dx, to je sve jedno, to je jednako x plus neka konstanta c. Ako dobijemo neki integral od 1 plus 1 kroz 1 plus x na kvadrat dx, ta integral se rešava po formuli da je to jednako arkus tangensu od nekog x plus konstanta c. Dakle, rešili smo da je ovo integral od 1 dx x, c ćemo napisati kasnije. Prepisujemo ovaj minus, a ovaj drugi integral radimo po ovoj formuli, znači ovo će nam biti jednako arkus tangensu od x i na kraju napišemo ovu našu konstantu c i to je rešenje ovog našeg zadatka. To je to što se tiče ovog videa, dakle budite spremni da prilikom rada integrala i sličnih stvari u višoj matematici ćete imati potrebe da koristite tu dosetku da dodajete ili oduzimate, odjednom da dodajete i oduzimate isti broj da biste malo lakše transformisali nešto da biste dobili da to bude lakše za rešavanje. Takođe, provežbajte rad sa ove dve formule, a mi se vidimo uskoro u nekom narednom videu vezanom za integrale. Ne zaboravite se pretplatite na naš kanal i da lajkujete ovaj video. Pozdrav i sve najbolje!